Gospodin predsjedniče, od jutra ste obišli, da kažem, veći deo teritorije opštine Dimitrovgrad, reke. Kakva je situacija? Kao što sami vidite, što sam snimak pokazuje, katastrofalna je situacija. Ja bar ne pamtim, znači, ovu reku Nišavu da je ikada bila tako, na takvom vodostaju. Ajde kažem, krenuli smo gore, videli smo kakva situacija u Gradinju. U Gradinje je, tako reći, potopljeno taj donji deo do puta. Kuće, podrumi su poplavljeni, u prizemljima kuća već voda ulazi. To je gore situacija. Kanali su prohodni što se tiče kanala, ali nedovoljno u ovom trenutku. Dakle, u ovom trenutku znači nisu u pitanju bujične vode, nego u pitanju Nišava koja se izlila bukvalo u ataru sela Gradinje. Što se tiče grada, vidite znači, na koje koti Nišava. Dole kod hale je skoro znači, pa da se izliva, a to je prosto neverovatno jer tamo je korito možda i najveće. Kod Beleša je katastrofalna situacija. Tamo je izlivena Nišava u delu sastava, znači tamo mi je i Lukavačka reka, tamo nam je Lukavačka reka takođe jako visoka, poplavljena je trafostanica, glavni vod koji obezbeđuje struju za čitavu opštinu Dimitrovgrad, trenutno je čitava opština bez struje. Mi smo se čuli sa direktorom distribucije iz Pirota, pokušava se trenutno preko rezervnog voda Belo Polje da se obezbedi napajanje za Dimitrovgrad, jer se ova trafostanica isključuje automatski čim znači, voda dođe do kutija, ona je do kutija, vi ste bili dole, snimili ste situaciju. Što se tiče okolnih sela, Stara planina, postoje znači, tu i tamo problemi, ali nisu toliko izraženi kao deo oko Jerme, dakle južni deo opštine, tu nam je bukvalno odsečeno tunelima, Trnski odrovci su gore odsečeni i taj deo, jer je Jerma izašla i izgleda se u tunele i tu je praktično neprohodno u ovom trenutku.